svako od nas se pita zašto Live Good? Zašto bi ja bio deo priče Live Gooda i deo kluba, odnosno zašto bi bio član Live Gooda? Pa pre svega, ima puno razloga, svako će imati svoj razlog zbog čega je ovde, neko je došao zbog proizvoda odličnih, neko je došao zbog, ja sam došao zbog eteričnih ulja i zbog kafe organske, pa sad koristi moja porodica i puno drugih proizvoda, neko će doći zbog posla, neko će doći zbog nekih drugih razloga, znači razloga ima puno, svako će pronaći svoj razlog. Pre svega to su neverovatni proizvodi, još više će ih biti, to je ono malo što sam rekao. Neverovatno niske cene za odličan kvalitet. Videli ste na slajdu razlike u ceni. 90 dana povraćaja novca uz praznu ambalažu bez pitanja. Znači niko vas neće pitati zašto vam se ne sviđa proizvod, zašto ga vraćate, imate 90 dana mogućnost da vratite uz praznu ambalažu i da vam se vrati novac. Dalje, ne morate ništa kupovati ili prodavati, nema obavezne mesečne kupovine. U velikom broju network kompanija koje se bave robom, koje u svom ponudi imaju robu, uglavnom imamo mesečne kvalifikacije, zato što imamo mesečne kvalifikacije moramo prodati određenu količinu robe u toku meseca da bismo dobili svoje bonuse. Ovde to ne morate, nemate nikakve obaveze, a onaj ko je došao da bude član da bi kupovao, on će kupovati šta mu treba, onaj ko je došao da radi, nema potrebe da prodaje proizvode, zato što ljudi se pitaju pa kako mogu da radim kako imam proizvode, šta da radim s njima. Znači, ovo je potpuno drugi poslovni model. Mi prodajemo članstvo, znači naš proizvod su članstvo. Zašto? Pa naš cilj posla i naš cilj kao aktivnih članova jeste da proširimo ovaj naš klub Live Good, ne da ima onih 2 miliona ljudi, nego da ih ima stotine miliona. Upravo to je naš proizvod. Znači, naš osnovni proizvod je članstvo, a ne proizvod. A svaki član koji uđe i koji plaća redovnu članarinu, on će kupovati sve ono što mu treba u toku meseca, ali nema nikakav pritisak da nešto mora. Ovde ne mora ništa. Znači, neverovatno dobar kompenzacioni plan, malo ćemo ga kasnije dotaći, timing, kompanija je tek startovala sa ovim modelom poslovanja, evo videli ste, nalazimo se tek u 3. godini rada, znači odličan trenutak i momentum da se pokrene nešto svoje u svom gradu, svojoj regiji, odnosno svojoj zemlji. A naravno online bilo gde na svetu. Timski rad, besplatni treninzi naših lidera, evo, znači ovo je jedan od načina kako se obučavamo što se tiče prenošenja informacije ljudima koji prvi put čuju ovo. Naravno mi ovo snimamo, tako da sutra imat ćemo video koji ćete moći svojim prijateljima, ukoliko ne možete sve ovo da objasnite, poslaćete video, oni će to poslušati, sviđaće im se, neće im se svideti, ukoliko im se svidi, a mi tražimo isto mišljenike, tražimo ljude kojima će se ovo svideti, poslaće vaši članovi, probaće nešto od proizvoda, neko će raditi, neko neće raditi, neko će samo trošiti proizvode, tako da svako će imati razlog zašto je ovde. I naravno, imamo mogućnost da zaradimo i do $2000 bez traženja saradnika. Posle ću vam objasniti, to je jedna od naših zarada. Naravno, kako postati član, odnosno affiliate član. Znači imamo neke dve kategorije. Član je osoba koja samo želi da koristi proizvode, ne želi da se bavi affiliate marketingom, odnosno ne želi da se bavi poslom. Znači videla je da tamo ima neke proizvode koje njoj treba, videla je da je cena odlična u odnosu na neke proizvode koje sad već troši negde u nekim drugim kompanijama i ona postaje član tako što je pošaljete link, naravno ovaj video, evo ja sad ovog trenutka pričam, ali link za vašu registraciju, ukoliko ste novi večeras, poslaće vam osoba koja vam je poslala link za ovaj webinar. Znači, uvek se obratite osobi koja vam je poslala link za ovaj webinar ili link za ovaj video kada ga budemo snimili. I ukoliko želite samo da koristite proizvode, platite preko tog linka, se registrujete, uplatite $9.95 za prvi mesec članarinu i uživate u veleprodajnim cenama. Uđete u svoj ofis, kupite šta vam treba, sutra ujutru kada u Floridi legne na izveštaj o uplati, kompanija to spakuje, pošalje DHL-om i vama stigne na kućnu adresu u roku od par nedelja. Naravno, par nedelja je na Balkanu, u Evropskoj uniji nekih 12 do 15 dana, u Americi je 2-3 dana, kada budemo razvili malo više posao u Evropi, bit će najverovatnije u Nemačkoj veliki magazin kao što je sad na Floridi i onda će vam stizati za 5 do 7 dana, znači na kućnu adresu od Portugala pa do Rusije. To je prva vrsta ljudi, znači ljudi koji samo žele da troše naše proizvode i žele da plaćaju članarinu. Druga vrsta članova su affiliate članovi, ljudi koji žele, pored toga što hoće da kupuju nešto, hoće i da rade, odnosno žele da sarađuju sa kompanijom Live Good i sa vama.
njima se pošalje drugi, taj affiliate link, oni se registruju, dobiju svoj back office, plate $50, znači tu je $40 jednokratno, samo jednom. Šta to znači? Pa da platite, šta plaćate? Plaćate u stvari sve usluge kompanije od tog trenutka pa do kraja života dok ste u Livegoodu vezano za korišćenje vašeg back office-a, odnosno online office-a, znači i sve podatke i sve parametre vašeg biznisa koje će kompanija umesto vas raditi, plaćati, prebacivati i tako dalje. I znači $40 je jednokratno i $9,95 je za prvi mesec, znači to je $50, znači za start vašeg posla u kompaniji Livegood kao aktivnog affiliate člana je $50 i naravno posle toga svakog meseca plaćate kao i ovaj gore član $9,95, znači $10 ili karticom, može i kriptovalutama i tako dalje. Naravno, što se tiče kompenzacionog plana, ja večeras neću pričati dublje o tome, navešćemo koje vrste zarade postoje i neke prvih nekoliko. Onaj ko bude krenuo da radi, naravno, imaće veće informacije i kako bude napredovao u karijeri, jednostavno vidjet će to sve na delu, odnosno na ličnom primjeru. Tu imamo nedeljne provizije, mesečne provizije, nedeljne provizije za brzi start, provizije u matrici, odgovarajući bonusi, taj matching bonus, maloprodajna provizija, sad ću vam na drugih slajdima mnogo bolji. Znači imamo fast start proviziju, to je jednokratno sedmično, naš posao je od četvrtka do četvrtka, svakog četvrtka u ponoć po američkom vremenu kompanija pravi cut off, znači presek stanja i sada do četvrtka svakome ko se besplatno registrovao, još nije uplatio onih $50, ona čuva mesto, ali do četvrtka uveče ko prvi uplati, on ide iznad onih ostali koji će posle njega uplatiti. Tako da mi uvek kažemo našim prijateljima požuri da sutra se ne bi kajao, jer možda u tvojoj grupi bude neko ko će dovesti 1000 ljudi, a to je u matričnom bonusu puno zarade. Znači tu može puno da se izgubi, odnosno da se dobije ukoliko čovek brzo odreaguje. Druga provizija je Matrix provizija. Matrix je nebitan što se tiče Matrixa i čudo neka, znači to je samo način povezivanja ljudi u timu, tako da mogu da se zna ko je čiji saradnik i tako dalje, možete dobiti i od nekoga nečije članove, što je jako bitno, to se zove spillover, znači mogućnost da od gornje linije dobijete neke nove članove koje ne poznajete, a vi ćete od njih imati Matrix proviziju i to je jako bitno da ljudi brzo odreaguju sa uključivanjem i sa postajanjem aktivnog članstva, da ne bi propustili da neki ljudi budu ispod njih. Matching bonus je jedan od najvećih bonusa, to je treća vrsta zarade, mesečno se isplaćuje, to je procenat na zaradu naših članova. Šta to znači? Pa vidite, ovde morate da pomognete vašim prijateljima da budu uspešni da biste vi bili uspešni. Znači ne možete samo da registrujete ljude, kažete idite radite. Znači morate da pomognete ljudima da budu uspešni, da dobro zarađuju. Kada im pomognete da dobro zarađuju, vi ćete imati matching bonus, odnosno procenat 50 i više posto od zarade vaših članova. Tu su provizije od prodaje, ko hoće da se bavi prodajom, postoji link koji se šalje ljudima koji ne žele da budu ni članovi, niti žele da rade, njima se čak i ova viša cena u Livegoodu sviđa u odnosu na nekog gde kupuju već sada proizvode, vi im pošaljete taj link i onda delite tu razliku u ceni između maloprodajne i veleprodajne cene delite sa kompanijom. Tu su bonusi za pribavljanje kupaca, influencerski bonusi i ono zašto mi svi radimo ovde, to je taj sedma vrsta zarade, to je fond za dijamante i dijamantske krune. To su mali procenti na veliku zaradu, ispadu mnogo veći nego fast start provizija koja je na početku. Što se tiče prve zarade, to je nedeljna provizija za brzi start. Kada novi član vaš uplati $50 kako bi startovao i krenuo sa radom, vi imate $50 od toga, znači $25 imate od svakog aktivnog člana koga registrujete u vašem timu. I evo primer, ako pronađete u toku meseca 10 vaših prijatelja, poznanika, ljudi, komšija, saradnika i oni krenu da rade, znači krenu da budu aktivni članovi, vi imate 10 puta 25, znači 250 tu nedeljnu proviziju. I naravno uvek gledate od četvrtka do četvrtka. I to je sad ovde objašnjeno. Vidite, ako ste nerangirani imate 50%, međutim ako napredujete u karijeri i budete bronz, silver, gold, platinum i dijamant,
imate sve više i više od druge, treće, četvrte, pete, šeste i do 10. dubine imate procente. Tako da ova nedeljna provizija nije samo 50% i $25 od vašeg člana, nego kad postanete bronz imate od druge dubine, znači od člana vašeg člana imate 10%. Ako ste silver imate od treće dubine članova i od četvrte još po 5%. Znači to je 70% povraćaja novca. I tako dalje, i tako dalje. Znači i ova prva vrsta zarade je jako dobra ukoliko se razvija posao i po širini i po dubini. Onda provizija u matrici, taj matrix bonus, sad da vas ne zbunjujem, vrlo jednostavno, to će vam objasniti osobe koje su vas večeras pozvali na webinar, a imamo i neke videe koji mogu da se pogledaju kako se obračunava provizija. Jako lako, znači od svakog člana iz vaše matrice do 15. dubine bukvalno, imate 2,5% od svakog člana, znači od svakog člana koji uplati $10, vi imate $0,25. Znači $1 po 4 člana koje imate, a imaćete sutra, ako idete do 12. dubine, imaćete 8.000 i nešto članova, pa pomnožite sa 0,25, vidjet ćete koliko maksimalno možda zaradite, i to kao nerangirani, znači možete zaraditi maksimalno od matrice $2047. Međutim, ako se malo potrudite pa budete bronz ili silver, dobijate još 13. dubinu članova, pa umesto 2000 imate $4000 možete maksimalno od matrice da dobijete. Međutim, ako ste gold i platinum, imate i 14. dubinu vaših članova, gde ih je najviše u odnosu na ovih prethodnih dubina, znači do $8000 i maksimalna provizija od matrice, znači maksimalni matrix bonus ima dijamant, kada popuni matricu, $16.000 mesečnih prihoda. Znači, naravno, to ne može da se uradi za mesec, za 2, za 3, ali jedan kontinuirani rad od godinu i po dana može da se popuni matrica i ovo je svakog meseca. Znači, kada ti članovi uplate svoju članarinu, vi imate 2,5% od svakog člana u vašoj matrici. Naravno, tu je i matching bonus. Rekao sam vam, ako ste sve ljude koje ste personalno, znači lično registrovali, imate 50% od njihove zarade. Recimo, ako evo, kaže primjer, ako vi lično ubacite 10 ljudi i svako od njih u matrici pravi po $200, znači zarađuje matrični bonus od $200, vi imate 50%, što je na kraju 10 ljudi puta $100, to je $1000. I to je samo kada oni $200 zarade. Zamislite kada budete imali i veće pozicije ljudi, gold, platinum i tako dalje, koji mnogo više će zarađivati. I naravno, vidite ovde, ako ste silver, gold ili platinum, sve veći i veći procenat vam se vraća od, da kažem, od zarade vaših direktnih članova. Zato nije bitno samo registrovati ljude i uključiti, znači ljude treba voditi u poslu, ljudima treba pomagati na dnevnom nivou i učiti ih, i sebe i njih, kako se radi ovaj posao najbolje i pomagati, znači, u poslu. Zato je ovo timski rad i evo mi i radimo svi kao jedan tim. Dalje, četvrta maloprodajna provizija, bonusi za sticanje kupaca, bonusi za uticajne osobe, ko hoće da radi sa influencerima, oni na jedan post mogu da prodaju proizvode za $5.000, $10.000 i više, znači tu već ima nekih procenata koje možete da zaradite od toga, ukoliko ste neke influencere uključili. I naravno dijamantski bonus, to je, znači, ukoliko imate dijamantski rang, delit ćete 2% od ukupne mesečne prodaje kompanije, uključujući sve članarine, i 2% se deli, kada se odvoji 2% od tog prometa, 2% se deli na broj rangiranih dijamanata i to bude pristojan mesečni prihod. Naravno, krunski dijamanti dobijaju još 0,5%, još 0,5% od svega toga. Što se tiče kvalifikacija za rangove, imamo 6 rangova, ovde su prikazani 5, nije prikazan poslednji krunski dijamant. Prvi nivo je bronz, potrebno je da registrujete lično 2 aktivna člana, znači u svojoj strukturi, odnosno u svom timu, znači dovoljno je 2 vaših ljudi iz okruženja kojima će se ili svideti proizvodi ili pored proizvoda će im se svideti mogućnosti i žele sa vama da sarađuju, znači imaćete mogućnost da ih registrujete preko vašeg linka i oni će postati vaši članovi preko tog linka i naravno koristiti sve blagodati članstva koje imaju, plaćati redovno svoju članarinu i znači vi ćete biti bronz. Međutim, ukoliko napravite tim od 20 ljudi,
tada ste silver, tim od 100 ljudi, to je, znači ne vi lično, nego tim, ukupno tim od 100 ljudi, onda postajete gold, platinum sa 500, 2,5 kao dijamant i tako dalje. Znači da vas sad ne zamaram, znači to su kvalifikacije i naši rangovi u našoj karijeri i vidjet ćete, veoma je jednostavan posao, veoma je lep, vrlo pitak, znači ljudima je jako lako može da se objasni do poslednjeg nivoa, tako da nemate nikakvih briga. Naravno imamo tu i krunske dijamante, najuspešniji u našoj kompaniji Tim Miller, gore desno vidite, on je već član kluba $1.000.000. Šta to znači? Pa čovek je bio beskućnik, ostao je bez igde ičega, znači bankrotirao i ostao na ulici, naravno tada vas zaborave i prijatelji, i porodica i sve ostalo. Neko mu je dao šansu u decembru 2022. kada je krenula kompanija, on je 6 meseci nije ispuštao svoj telefon iz ruku i naravno napravio je jedan ogroman međunarodni biznis koji ima trenutno preko 50.000 članova, naravno njegov tim ima preko 1.000.000 članova, i naravno onda nema šta da brinemo. Naravno, to je ekstremni slučaj, a inače radi iz invalidskih kolica, znači čovek je invalid, iz invalidskih kolica, znači ovaj posao možemo da ponudimo ljudima koji stvarno ne mogu da idu na posao, ne mogu da se bave nekim fizičkim aktivnostima, naš posao se radi samo preko telefona, tako da bukvalno možemo svakome ponuditi mogućnost ili da koristi proizvode ili da pored toga i radi i sarađuje sa našim timom i da pravi svoj tim. Što se tiče nivoa karijere, ključni nivo je prvi nivo, to je bronz. Zašto? To je uvek kažem, zato što ne mogu svi da dovedu 500 ljudi u svoj tim, ali 2 ljudi može svako da dovede. Ja tvrdim da svako može, svako ima bar 2 ljudi na ovoj planeti koje može da pozove i da im objasni sve kompletne povoljnosti članstva u kompaniji Live Good i, što se kaže, svi imamo po 2 ruke, znači pomognite da 2 vaša prijatelja postanu članovi našeg kluba, vi ćete postati bronz. Naravno, Live Good je napravio takav sistem rada da bukvalno možete da pokrenete svoj biznis po sistemu ključ u ruke. Znači, bukvalno sve vam je obezbeđeno, zato se plaća onih $40 jednokratno na početku, zato što vam je kompanija sve obezbedila u svom back office-u, imate 24 sata možete da pratite svoje poslovanje, puno parametara možete da pratite kompletan svoj tim, sve ljude koji su vam se registrovali, novac koji zarađujete, statistike razne, koliko ljudi vam je ušlo na linkove, na sajtove, znači bukvalno možete svoj status, znači sve možete da pratite, bukvalno sistem ključ u ruke. Ovo je fantastično zato što jako retko može da se naiđe na kompaniju koja ima kompletno sve organizovano. Od distribucije na kućnu adresu do master kartice koju ćete dobiti isto na kućnu adresu preko koje ćete dobijati, odnosno povlačiti novac iz svog e-voleta u svom ofisu na svoju karticu i sa tom master karticom ili na bankomat po keš ili u market u kupovinu. Tako da kompletno možete da pratite svoje poslovanje 24 sata. I ovo je visok stepen rasta, evo možete da vidite koliki je visok stepen rasta naša kompanija. Znači ona je formirana u decembru 22. i ona je samo u tom prvom mesecu rada zaradila $5 miliona. Da bi u 23. godini, znači imala je celu godinu za razliku od tog meseca, napravila profit od $85 miliona, to je ogroman rast, bio 1000 nešto posto, i 24. ovo je najnovija informacija, imamo 74% povećanja prometa, znači sa 85 pretprošle godine, prošle godine smo skočili na $148 miliona, to je znači povećanje profita od 74%. Naravno, ova godina će biti još veća, bit će još veći rast, upravo zato što sada već imamo oko 1.700.000 ljudi koji danas su negde preko telefona razgovaraju sa nekim drugim ljudima, svojim prijateljima, okruženjem ili rade online preko plaćenih reklama i preko društvenih mreža. Znači, mi nikad ne znamo gde se krije, odnosno gde je taj ključni saradnik u našem timu i osoba koja će biti budući dijamant u našem poslu. Zato treba pričati sa svima. Naravno, ovo su neki od dijamanata iz našeg tima, vidite ima iz raznih zemalja, iz Velike Britanije, Amerike, Južne Afrike, sa Kariba i tako dalje. Imamo iz Kine dosta, u Kini fantastično je krenulo se radi, u Aziji se jako lepo radi,
Naravno, naš cilj je Balkan, naše balkanske zemlje, odnosno naš region koji se, da kažem, razumemo se što se tiče jezika, naših 6 zemalja gde je isti govorni jezik, gde se razumemo i naravno preko naših ljudi, pošto svi imamo dobre dijaspore, znači možemo jednu po jednu zemlju da otvaramo što se tiče Evrope i sveta. Znači nikada ne znate gde će vaša informacija koju pošaljete otići. Naravno, Live Good nije neka zgrada i Live Good ne čine uspešnom neke zgrade sa svetlećim reklamama i ostalo. Live Good uspešnom kompanijom čine ljudi, pre svega ljudi, to smo mi, naši timovi i mi smo jedna velika porodica, živimo svuda u svetu, tako da kome god da se javite, svako će vam bilo gde ko je član Live Gooda pomoći što se toga tiče. Ovo su slike sa nekih događanja koje su bile prošle godine, glavno događanje je bilo u Las Vegasu, bit će i ove godine u Las Vegasu, tako da vidjet ćemo šta ćemo po tom pitanju uraditi. Ko voli da putuje, ima mnoge mogućnosti ove godine. Ovo je, da kažem, neka vizija i proračun, kako bi to bilo za neki 10 godina. Evo vidite, 1. milion članova je 23. godine, 24. prošle smo isto došli do 2 miliona, blizu 2 miliona, ove godine idemo preko 2,5 miliona i pogledajte gde se nalazite. Mi ovog trenutka se nalazimo u ovom 3. zelenoj kockici, odnosno pravogoniku, a pogledajte šta nas sledi u narednih recimo 7 godina. Šta to znači? Pa ako mi ovog trenutka znamo u kom pravcu ide kompanija, a mi smo sad saznali za tu informaciju, pa šteta bi bilo da to ne iskoristite za sebe, za svoju porodicu, za svoj biznis, da ne iskoristite to, jer ako mi to ne iskoristimo, iskoristit će neko drugi. Ako mi na Balkanu ne napravimo ovaj biznis, doći će neko iz Mađarske, iz Nemačke, iz Austrije, iz Amerike i napravit će biznis. Naravno, naš Live Good Diamond Team vas poziva da nam se pridružite još danas i da iskoristite naravno sve ove prednosti o kojima smo večeras pričali. Znači, ogromne prednosti ima naš membership klub. Naravno, mi u sastavu našeg tima imamo i Live Good Training Centar, imamo svoju zatvorenu grupu gde delimo najnovije informacije sa našim članovima i našim saradnicima. Imamo organizovan Silver, Gold i Diamond klub i naravno to će sve u narednom periodu kako budete napredovali u karijeri, tako ćete ulaziti iz jednog u drugi klub i osnovni cilj Live Good Training Centra je upravo da što pre svaka osoba koja to želi i koja odluči ima mogućnost da uz podršku tima, svog mentora i kompanije može da dođe do te poslednje pozicije, odnosno pozicije dijamanta, odnosno da postane sastavni deo Live Good Diamond kluba. Naravno, vežite se, polećemo, i Balkan i Evropa su naši i naravno sa našim affiliate linkovima, ko zna gde ćemo doći sa našom informacijom. Ja vam želim, da kažem, hvala vam na pažnji, želim vam puno uspeha za one koji su se opredelili već da budu deo našeg tima i oni koji će tek ovih dana se registrovati i postati deo našeg tima i naravno radujem se našoj budućoj uspešnoj saradnji. Hvala vam na pažnji, vidimo se sledeće srede, svake srede u 20 časova imat ćemo ove webinare, naravno planiramo i jedan dan u nedelji će biti isto na našem jeziku, da kažem, webinar o biznisu, znači sa našim aktivnim članovima, tako da ću sve aktivne članove u grupi našoj na Facebooku obavestiti uskoro kada krećemo sa webinarima vezanim za biznis. Hvala vam još jednom i prijatno večer svima.